Poštovani gledaoci, želimo vam dobro večer. Dobrodošli u novo izdanje emisije Pravi ugao. Večeras ćemo govoriti o sve alarmantnim demografskim podacima vezanim za prostor Republike Srpske i Srbije, o tome zašto srpski narod nestaje i kuda to ide naša omladina. O ovim temama večeras razgovaramo sa magistrom Biljanom Spasić, inače demografom. Gospođo Biljana, dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer i vama i hvala vam što ste me pozvali. Veoma se radujem što sam večeras sa vama. Evo da nam se na početku kratko predstavite i kažete od kada se uopšte bavite demografskim istraživanjem. Ja sam inače profesor u ekonomskoj školi u Kragujevcu, predajem menadžment, a magisterirala sam ekonomiju na ekonomskom fakultetu na Univerzitetu u Kragujevcu. I prilikom izrade mog magisterskog rada suočila sam se sa strašnim demografskim podacima, pošto mi je magisterski rad bio iz oblasti demografije. I verujte mi, prvo kao Srpkinja, kao intelektualac, kao rodoljub, veoma sam se uplašila sama onako nad tim podacima. I posle odbrane rada sam počela da se bavim time, da izučavam. Prosto naišla sam na podatke da će Srbi za par decenija biti manjina u svojoj sobstvenoj zemlji. Naišla sam na podatke koji su izračunali demografi, kada će umreti poslednji Srbin u Srbiji. Tako sve provejavaju neke procene, Srba neće biti. I ja sad normalno sam se uplašila, znate, prosto sam se pitala da li to može biti da jedan narod nestane. Pa sam onda videla kroz istoriju kako se to zaista dešavalo. Videla sam da svi narodi koji su prestali da rađaju decu, oni su zbrisani sa lica zemlje. I onda sam počela da istražujem šta da radimo da nam se to ne dogodi. Znate, nisam mogla da pojmim da je to moguće da Srbi, jedan svetosavski narod, jedan narod koji za duhovnog oca ima Svetog Savu, jedan narod koji iznedrio Svetog Vladiku Nikolaja, jednu majku Jugovića koja je devetoricu sinova rodila, koja je toliko izvojevala pobeda u svim ratovima, koliko je toliko stradala i patila, zemlju koju su stvorila tri svetitelja. Verujte mi, gledala sam na svetu, nijedna zemlja ne može da se pohvali da je stvorena od strane tri svetitelja kao što je naša Srbija. I šta se sada dogodilo? Naši preci su bili sjajni. Dakle, divimo se njihovom herojstvu. Divimo se koliko su onu ljubav imali prema svojoj otadžbini, kako su bili spremni da daju život za otadžbinu, a mi danas smo se našli u situaciji jedne malodušnosti, jedne ravnodušnosti. Pa ne možemo da rodimo bar po još jedno dete, da spasimo svoj narod i da spasimo svoju državu. Vi ćete svuda unaoko dok čuti, ja volim svoju državu. Da, država je teritorija, država je vlast koju vrše političari, ali država je i narod. Naš narod nestaje. Mi imamo problem koji se zove bela kuga i pri toj konstataciji ja volim svoj narod, ali ipak nisam spremna da dam sopstveni doprinos i da dam ličnu žrtvu i da uradim nešto da bi se moj narod spasio. I onda sam eto po blagoslovu napisala tu knjigu Zašto Srbi nestaju i krenula sam u toj svoj misionarski rad. Zapravo ja sam blagoslov od njegove svetosti blaženo počivšeg patrijarha Pavla dobila blagoslov da idem i da spuštam problem u narod. Ja sam vam kao neki trubač koji ide i trubi i govori narodu šta nam se dešava, budim narod, pozivam ga na ozbiljnost situacije i pozivam da svi zajedno spasimo srpski narod u Republici Srpskoj i u Srbiji. Evo da nam kažete koliko konkretno raspolažete demografskim podacima kada je Republika Srpska u pitanju. Raspolažem i trebali bi vam sati ovih programa da vam saopštim sve. Samo ću ovako ukratko da vam kažem. Prognoze su bile da će na poslednjem popisu biti preko 1,5 miliona stanovnika u Republici Srpskoj. To se nažalost nije dogodilo, popisano je 1,3 miliona i nešto. Ja ću sada da zaokružujem cifre, pošto ih je puno, da bi gledaoci lakše mogli da... Međutim, pazite, ako se ovakav trend nerađen u Republici Srpskoj nastavi, procene su da će 2050. godine broj stanovništva u Srpskoj, pazite, ukupnog stanovništva, znači svih nacija koji žive, biti pasti ispod 800.000. Pa onda naredni godine, naredni popisa će padati dalje i tako. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome, ja sam proračunala, da na nivou Republike Srpske
godišnje treba da se rodi 16.691 bebica da bi se očuvala prosta reprodukcija. Šta je prosta reprodukcija? To su dva deteta, jedno koje reprodukuje majku i jedno koje reprodukuje oca. Međutim, mi nemamo prostu reprodukciju u Republici Srpskoj. Znači, za razliku od nekad kad se rađalo, recimo 2002. godine, 14.500 beba rođeno u Srpskoj. 2013. godine svega 9.500. Znači, kad vi sad uporedite samo te dve godine, dakle, 2013. sa 9.500 beba, vi imate tu jednu razliku, zlokobno minus 3.400. Manje rođeno nego što je potrebno. Dakle, na nivou Srpske 7.100 beba se ne rodi, a potrebno je da se rodi za prostu reprodukciju, ne govorim prošireno umnožavanje stanovništva i tako dalje. Znači, 40% stanovništva se manje rađa, a pritom smrtno se povećava. Preko 13.500 ljudi je umrlo 2013. godine, tako da Srpska može da kažem da se pohvali pod navodnicama kao i matica iz koje ja dolazim, većim mortalitetom od nataliteta, nažalost. Jer verujte mi, retke su zemlje na svetu kod kojih je mortalitet dominantan u odnosu na natalitet. To je u Srpskoj i u Srbiji. Kod vas je ta razlika negde minus 4.500, 4.470, a u Srbiji čak minus 35.000. Dakle, nama su bliži grobari nego što su babice. Više imamo sahrane i opela i krstača i grobova nego što imamo beli pelenica i kolevki. Tako da situacija nije dobra. Evo, srpski narod je zaista kroz istoriju prolazio kroz izuzetno turbulentne periode. Yes. Sve se to nekako preživljavalo i opstajalo se. Ali danas smo očigledno pred najvećim izazovom, a to je upravo uopšte opstanak srpskog stanovništva. Šta je to što se zapravo dešava, pa mi nismo u stanju da produžujemo vrstu, nismo u stanju da rađamo više djece? Kakvi su to izazovi sa kojima se danas susreću uopšte, evo, prevashodno mladi roditelji koji su zaduženi za budući naraštaj? Vidite, mnogo ste lepo pitanje postavili. Ja sam, evo, 15 godina sam na tom zadatku i pokušavam sebi da odgovorim na to pitanje, jer pazite, da bi ja propovedala i išla da govorim drugom, ja moram da raščistim neke situacije i da meni nešto bude u mojoj glavi jasno. Vidite, recimo, taj mnogo hvaljeni 20. vek, on je zadivljujući u pogledu tehničko-tehnološkog progresa, u pogledu genetskog inženjeringa, u pogledu ljudi su otišli na mesec, napravljena su takva tehnološka sredstva da je čovjek prosto zadivljen. Samo uzmite mobilnu telefon i uzmite, recimo, sredstva telekomunikacije. Dakle, tehničko-tehnološki progres čoveku u 20. veku ne može da se poredi sa svim vekovima prethodnim. Da. Dakle, to je takva jedna ekspanzija pameti i znanja. Međutim, šta mene tu Srpkinju više interesuje? Mene je interesovao odgovor na pitanje, a da li je čovek modernog 20. veka bolji? Da li mu je srce puno ljubavi? Da li je milosrdniji? Da li ima osjećaja za svog bližnjeg? Koliko je spreman da uloži u bližnjeg? Koliko volimo svoju otadžbinu? Koliko smo učvršćeni u nacionalnom biću? Koliko smo pozicionirani u svom svetom svetosavlju? Međutim, kad ja sad to uporedim, kakav je čovek, kakva je tehnika, kakav je čovek, mogu da vam kažem da dođem do one misli našeg svetog Ave Justina koji je rekao u 20. veku, kaže, živimo u doba atomske tehnike, ali prašumske etike. Znači, znate, moje saznanje da je moderan čovek, jedan čovek koji izgubio lepotu svoje duše, veliki Dostojevski kaže, lepota će spasiti svet. Moderan čovek izgubio lepotu svoje duše. Znate zašto? Udaljio se od vere, čovek koji se udalji od vere. On nema ljubavi u svom srcu. Čim nema ljubavi u svom srcu, on nije spreman na žrtvu. Da sad samo ostanemo na žrtvi rađanja. Znate, rađanje je najveće dostojanstvo koje jedna žena može da dobije od Gospoda. Da postane majka, da ukrasi svoj život čedom, da se reprodukuje, da doživi to čudesno stvaranje novog života u svojoj utrobi, to čudesno dojenje, to dete koje od momenta kad se rodi, majka više ne živi svoj sopstveni život. Ona svoj život pretače u život svog deteta.
Kad sam u Mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj držala predavanje, mnogo lepo je Mitropolita rekao kako smo na zemlji, sva šta se dešava na zemlji, i kaže kako kad nas gledaju anđeli sa nebesa pa nas vide ovako grešne na zemlji, šta li misle? Pa onda kaže, ako ičega ima na zemlji čemu se dive anđeli na nebesima, to je žena, majka, puna ljubavi, spremna za žrtvu, da začne, da nosi, da čuva to dete, da ga vaspita, da od njega napravi čoveka. Evo vam odgovor na pitanje. Modern čovjek je hladan. Modern čovjek ne želi, on nema ljubavi u srcu. On ne želi potomstvo. Da li vi verujete da 20% brakova koji se sklope u Srbiji, sklope ih mladi iz ljubavi, kažu iz ljubavi, izjavljuju da oni ne žele da budu izvorište novog života. Nama ne treba potomstvo. Mi smo dovoljni sami sebi. Mi hoćemo da pravimo karijeru, hoćemo da putujemo na egzotično mesta, hoćemo da imamo dobar stan, hoćemo da imamo dobre automobile, hoćemo da budemo slobodni. Modern čovjek u ime slobode je postao takva egoistična jedinka. A znate šta je problem? Problem je u tome da u tom svom hedonizmu, egoizmu, samoljublju, samoživlju, čovjek nije pronašao sreću. Modern čovjek nije srećan. Verujte mi, posle ovoliko mog misionarskog puta i profesorskog iskustva 35 godina, tvrdim da modern čovjek, egoista koji nema u srcu ljubavi, on nema spremnosti, nema dovoljno ljubavi da bude spreman da podiže dete i da rađa dete. Dakle, odgovor na pitanje zašto smo ovakvi, verujte mi, stidim se pred našim precima, herojima koji su jurišali na bajonete da spasavaju otačestvo. A ja sad kažem, pa dajte još jedno detence roditi, ukrasit će vam život, spasavate se pred Gospodom. Pa mi kada rađamo žene, mi smo kanal preko koga Gospod sprovodi svoju zapovest. Rađajte se i množite se i napunite zemlju i vladajte tom zemljom. Dajte da rodimo još po jedno detence ovi koji su mladi. Ovi koji nisu, neka pomognu mladima, neka ih podstaknu, neka im daju podstrek, neka ih obodre, neka ih umudre, neka pomognu finansijski, neka, a ne, ja volim svoju zemlju, ali pritom nisam spreman ništa da učinim za tu zemlju. Znači, čist nedostatak ljubavi. Modern čovjek je hladan i u njegovom srcu nema ljubavi. Neka mi izvinu oni na koje se to ne odnose. Ja sad govorim na bazi mog iskustva ono što sam videla. I tvrdim vam da moderna žena ne rađa zato što nije spremna na žrtvu. Jer nositi dete, začeti, nositi, roditi ga u porođenim mukama, bditi nad njim, i ne samo brinuti kako ćeš ga obući, šta ćemo kupiti, ne, nego da li ćeš uspjeti da vaspitaš to dete, da li će to dete sutra da bude pošten čovjek, da li će biti čistog obraza, da li će biti častan, da li će da te obruka, kakav ćeš odgovor da daš za to dete, jer mi odgovaramo Gospodu za dete kako smo ga vaspitali. Da li nam je dete na stramputici ili nam je dete na pravilnom putu. To je veliki izazov za roditelje. Znači, velika je radost, ali je velika i odgovornost. Pošto nećemo tu odgovornost, mi se onda odričemo rađanje i zato nam je zemlja pusta. Znate, mi imamo kao Andrićevsku tišinu, nam je prazna kuća. Vi da znate po Srbiji koliko je sela prazno, koliko je, ne znam da će da bude to pitanje vezano za sela, to je znači strahota nam se ne dešava. Razlozi, verujte, čist egoizam. Jer meni kažu na predanju, jao, znate ekonomske situacije, znate pa skupe pampers pelene, pa znate skupo je čuvati dete, pa čist izgovor. Znači, ja sam magister ekonomskih nauka, ja tvrdim, znači tvrdim, veoma pouzdano i na bazi anketi, i na bazi onog što sam čula na terenu, i na bazi mog dugogodišnjeg iskustva. Ekonomski razlog nije zanemarljiv, nije nebitan. Ali čovjek ne rađa zato što je bogat, znate, nego rađa zato što ima puno srce ljubavi. Da je ekonomski razlog, onda bi mi imali u bogatim kućama mnogodetne porodice, a u siromašnim po jedno dete. Mi imamo obrnutu situaciju. Siromašni rađaju zato što rađaju iz ljubavi, znaju da je začeto dete svetinja i da je greh ukloniti dete sa puta već začeto, a bogati ili ne rađaju uopšte ili imaju jedno dete, eto, neka tako se nađe jedno dete, jedan naslednik, jedno
jedno jedinče, pa onda oni tu svoje ambicije, ko šta u životu nije uspeo, sad će on preko tog jedinčeta. I uglavnom su nam ta deca jedina razmažena, presita svega, vrše torturu roditelja i uglavnom su ta deca na stranputici, nažalost. To moje istraživanje govori. Porodica je danas generalno u krizi. Tačno. Govorim u onom tradicionalnom smislu šta porodica podrazumijeva. Danas se nude različite alternative, da tako kažemo, porodici. Pa često imamo slučajeve samohranih majki ili čak gej brakova i tako dalje. I to se forsira sve da se i kod nas. Različitih dakle alternativa tradicionalnoj porodici. Gdje to sve vodi ovo društvo? Ukoliko nemamo onu porodicu u pravom smislu majka, otac koji će da razvije dalje tu porodicu. Verujte mi, kad jednom narodu razviješ porodicu, ti si uništio taj narod i tu naciju. Jedan mudri bogoslov, znate šta je rekao? Kaže, kada bi se svi oslonci i stubovi u jednom društvu srušili, a porodica, tradicionalna, patrijarhalna, koja rađa, mnogodetna, koja vaspitava decu, kad bi ona ostala stabilna, ona je toliko moćna, ona toliko ima snagu da bi sobom zadržala sve. A kada bi se taj stub srušio, celo društvo, cela zgrada hrišćanskog života bi se srušila. Da li vi možete da pojmite, mladi ljudi, koliko je porodica jedna ćelija? To vam je slika Svete Trojice na zemlji. To je kao zdrava ćelija u organizmu, ceo organizam zdrav. Čim se jedna ćelija razboli, postane maligna, ceo organizam propada. E tako vam porodica. Čim se porodica razbije, razbija se celo društvo. Kad smo imali tradicionalno patrijarhalnu porodicu, gde je dete doživljavano kao dar Boži, gde je žena ljubila zemlju, gledala u nebesa i zahvaljivala se, Gospode, hvala ti, evo mi još jedno dete. Mi smo u Nemanjićko dobu imali 8 dece po jednom bračnom paru. Puna je Srbija bila dece. Pazite, dete se doživljavalo kao ovaj Boži dar i ta porodica patrijarhalna, mnogodetna, vaspitava tu decu, znači hrani dušu toj deci. Tada roditelji nisu razmišljali da će da mu kupi iPhone telefon i da li može da mu kupi markiranu garderobu kao mi sad. Neću da rađam jedno pa da mu obezbedim sve. Pa nema gore rečenice, nema goreg stava mladih roditelja od toga. Detetu ne treba sve obezbediti, dete treba nahraniti ljubavlju. Detetu treba ispuniti dušu svetlošću i radošću i ljubavlju, oškolovati, napuniti mu glavu znanjima, znači pripremiti ga i pustiti ga u život. I onda će to dete da... A sad, samo da vam završim, nasupred od te patrijarhalne porodice, mi danas imamo takozvanu modernu nuklearnu porodicu. Znači, otac u biznisu, majka u biznisu, u visokoj modi, jedno jedinče. Mi čak nemamo ni jedno celo dete po bračnom paru, imamo manje, nažalost, tako kaže statistika. Dakle, i to jedno jedinče, pošto roditelji moraju materijalno da mu obezbede, da bi mu sve kupili što dete poželi, oni po ceo dan rade, jer danas u Srbiji i u Srpskoj glavna perspektiva jednog čoveka jeste sticanje materijalno. Kuda ideš, stiče materijalno. Šta ti je cilj? Materijalno bogatstvo. Mi imamo materialistički odnos prema životu, prema vrednostima, prema kulturi, prema sve. Da bi on zaradio sve to materijalno, on mora da bude na poslu ili na 2-3 posla, a pritom dete samo, bez ljubavi. Znate, ta naša jedinčad, oni su okruženi igračkama, markiranom garderobom, sve što požele kupi im roditelji, ali im duša ogoljena. Razumete, prazna im je duša. Nema žive ljubavi. Ta ljubav koju oni imaju prema tim društvenim mrežama, to je sve hladno. Nema žive ljubavi. Danas moderni roditelji ne komuniciraju sa svojom decom. Kažu pedagozi, bar 15 minuta dnevno stavite dete preko puta sebe, gledajte ga u oči, komunicirajte sa njim. Pa šta si radio, pa gde si bio, pa šta je to bilo na žurkama, pa kakav ti ovaj drug. Jer kroz vrednostne stavove svog deteta, posebno srednjoškolaca, ti ćeš da vidiš gde ti je dete, kakvo je to njegovo milje, njegovo okruženje. To roditelji ne rade. Ne, oni su obezbedili novac, šta treba da ti kupim, i tu se završava priča. Ako ima dece, kažem vam, ima mnogo bračnih parova koji nemaju dece, znači porodica nam se razbija. Ne daj Bože da se dogodi da nam se razbije porodica, teško da bismo opstali, verujte mi. I samo da vam kažem ovaj moj utisak i zašto sam se učvrstila u tom saznanju,
Ja sam 2014. godine imala čast da budem delegat ispred Srbije na kongresu u Rusiji, u Moskvi, u hramu Hrista Spasitelja. Možete misliti, 3 dana kongres o porodici. Dakle, Rusi su shvatili koliki je značaj porodice i da je porodica jedan temelj i da porodica jeste baza i osnova, to je kamen od ugla. Znači, nekoliko dana, 5000 delegata, to su sve zemlje sveta bili. Kongres se zvao, pazite, mnogodetna porodica je budućnost čovečanstva. Znači, čak su doveli delegatima porodicu sa 17 dece. I onda smo tu čuli šta sve Rusi rade u pogledu borbe protiv bele kuge. To je impresivno. Ako me budete kasnije pitali, mogu da kažem ili mogu odmah sada naravno, da vam kažem. Naravno, svakako, kako su iskustva, da. Vidite, recimo, vi u Srpskoj imate bar ministarstvo za brigu o porodici. Verovatno ne rade dovoljno, ali se nešto radi. Kod nas, u Matici, u Srbiji, da li verujete da mi od vremena Slobodana Miloševića nemamo ministarstvo za brigu o porodici, a pritom imamo najdramatičniju belu kugu. Kod nas 35.000 ljudi više umire. Kod nas je polovinom 20. veka rađalo 165.000 beba. Sad samo 65.000. Samo kratko ću vas prekinuti. Da li se taj podatak više odnosi na gradove ili na sela? To me isto interesuje. To vam je podatak za Srbiju. A za sela mogu da vam kažem te kakva je katastrofa u selima, u sela koja se, srpska koja se gase. Mi imamo belu kugu takvih razmera koju ne poznaje ni jedna zemlja. Bela kuga je jedna pojava, ima i u Evropi. Moderna žena neće da rađa, pravi karijeru. Ali naša bela kuga otvara pitanje biti ili ne biti. Hoće li jedan narod opstati? Šta to znači ako za 2 decenije postanemo manjina? Mi ne možemo da sačuvamo teritoriju, jer ne poštujemo zapovest rađajte se, množite se, napunite zemlju. I šta se dogodilo? Pazite, kad je Putin došao na vlast, prognoze demografa su bile da će 2050. godine Rusija pasti na 107 miliona stanovnika. I onda je Putin lupio rukom u sto i rekao je, njet, ovom zemljom ne mogu da hodaju drugi narod, jer on zna da po starozavetnoj mudrosti čiji su ovce, toga su i pašnjaci, neko će da napuni zemlju. Rusi moraju da žive u ovoj zemlji. Onda je napravio 11 ukaza. 11. ukaz je bio o demografiji, baš kakva je demografska slika. Skupio je naučnike demografije i pitao šta da radi država, šta da radi crkva. I tamo sam videla nešto što me je oduševilo, sinergiju crkva i država zajedno na zadatku spasavanja naroda. Videla sam kako to može da funkcioniše, iako je kod njih država sekularna kao što je kod nas. Ali problem je toliko ozbiljan da su se udružili u tome. I onda su napravili sistem mera. E sad, ja bi mogla 5 sati da pričam šta su oni preduzeli, sad ću samo kratko da kažem. Materinski kapital za svako drugo, treće i naredno dete 10.000 evra dobije žena. Za svako drugo, treće dete svakog meseca 200 evra. Posle trećeg deteta porodica bira, hoće stan, hoće kuću. Pri nadležnosti za mnogodetne porodice toga ima, znate koliko, posle 3 godine bolovanja, dok dete napuni 3 godine, imaš pravo da budeš uz dete, dobijaš punu platu od države, poslodavac mora da te vrati na radno mesto. A ne kod nas u Srbiji, čim žena ostane u drugom stanju, ona dobije otkaz, razumete? Pa onda, recimo, strane banke u Srbiji, mlade devojke, moje učenici su mi pričale, dok završe fakultet 30 godina, pa čekaju posao 5 godina, to je već 35 godina, i konkuriše i banka kaže, potpiši ovaj papir, da na papiru piše, obavezujem se da se 5 narednih godina neću udavati i neću rađati decu. Banka ima interes, znači ona prosto traži robove, traži radnu snagu koja će da stvori profit. To što će toj devojci možda proći fertilitet, pa neće moći da rodi posle 40 ili neće moći ni da suda, to apsolutno njih ne zanima. I to naša Narodna banka zna. Ali niko ne preduzima ništa da tu decu zaštiti i da ih iz te čeljusti, iz te nemani spasava, razumete? Naprotiv izgleda, još se naprotiv. I sad pazite, recimo ta žena sa 17 dece dobila odlikovanje. Kako je iz Dume predstavnik, najbliži Putinov,
prišao i okačio orden ženi, pa ti si prava Ruskinja, pa ti si patriota, pa ti si napunila Rusiju decom, pa ti si najbolji zadatak uradila sa sve. Da vam kažem to, ja sam toliko bila raznežena da sam ponekad pustila i suzu i ja sam se mnogo ohrabrila. Videla sam da put postoji i sad su definisali cilj. 2050. godine neće u Rusiji biti 107 miliona, nego će biti 153 miliona ljudi. I krenuli su sa tim merama, velike to sisteme, fiskalne, socijalne, ekonomske davanja, podsticaj, podstare, krađajte, rađajte na svakom mestu. Posebno mediji imaju tu veliki uticaj. I šta se dogodilo? 2013. godine prvi put posle desetina godina pozitivan prirodni priraštaj. 5000 beba se rodilo više nego što je umrlo. Sad će neko reći čudo mi čudo na 150 miliona. Da, ali je pozitivan prirodni priraštaj. Ja sanjam da doživim u Srbiji pozitivan. Pa onda 2014. godine 25.000 beba više. Pa prošle godine 2015. svakog dana 200 beba se rodi više nego što umre ljudi. Mislite da je to malo? Pa to je već oko milion ljudi godišnje više. Znači, oni su ušli u borbu protiv bele kuge i svaka im čast pobedili su belu kugu, pune Rusiju decom i daće Bog da 2050. zaista dođu do cifre 153 miliona. Znači, ja sam videla da je moguće. A šta bi kod nas bilo moguće uraditi? Evo, hajde reći ćemo, svakako Rusija je mnogo i veća i stabilnija ekonomski u svakom smislu i oni sigurno mogu i preduzeti više mjera, ali i kod nas se sigurno nešto može preduzeti. Bar se mogu neki početni koraci napraviti koji će kasnije izroditi neke bolje i ozbiljnije rezultate. Mnogo može. Ne možete ni da zamislite koliko može. U toj zelenoj knjizi ja sam napisala maltene celu strategiju. Ko šta treba da radi? Prvo, naša sveta crkva. Pazite, narod biološki nestaje. Narod koji se biološki gasi, gasi se živa crkva. Znači, crkva mora narod da pozove na pokajanje. Crkva mora da radi na oboženju naroda. Nama potreban duhovni preporod. Pa onda država. Znači, država, evo sad u ovom sazivu, verujte mi da se ja duboko nadam da će naš Vučić da lupi rukom o sto i da kaže ne, neću belu kugu, pa neću da budem premijer u zemlji gde se 375 škola zatvara, neću da budem premijer u zemlji gde 1200 sela pusto nema žive duše, neću da budem premijer u zemlji u kojoj u četvrtini nasa 1240 nasa nije rođena ni jedna beba, neću da budem premijer u zemlji u mom Kragujevcu 200.000 stanovnika, ni jedna beba nije rođena 13. januara. Znači, hoćemo da uradimo i da skupi stručnjake i da naprave program. Neka prepišu ruski program. Isto tako, mediji, socijalna davanja, ekonomski podsticaj. Dakle, da verujte mi, kad bi država želela, ona bi mogla od Srbije da napravi porodilište. Kao i što bi mogla Republika Srpska da bude porodilište, samo da se rađaju deca i da nemamo plač sem deca. Čijeg plaća. Onda, Srpska akademija nauke i umetnosti, to je elita srpskog naroda, to je krem srpski, razumete? Oni sede u svojim kabinetima, čujem sad da su napisali neku studiju o beloj kugi, ali ja sad ne znam, možda grešim, ali moje shvatanje elite je, znate, spremnost da ti gineš za svoj narod, kako kaže Đuro Daničić, potrebni su nam oni koji ginu za svoj narod, ajde ti uđi u narod, pa učini nešto, posej nešto, promeni nešto, pomozi svom narodu, osvesti ga. Mi smo jedan divan narod, verujte, ja verujem da 90% srpskog naroda je jedan čestit, mnogo stradalni narod koji je toliko toga pregrmeo, ali imamo i ono 10%. Znate, kad kiselite mleko, pa malo kiseline ukiseli sve. Dakle, divan smo jedan narod, ali treba da se taj narod povede, da se postagne, da se obodari mlade devojke, da se vrše edukaciju u školama, da ginekolozi ne pristaju odmah na abortus, nego da ubeđuju ženu, da joj govore da je začeto dete živo, da ona pravi greh čedomorstva, da je to najveći greh posle samoubistva. Znači, zašto ne bi pridobijali ženu da rodi još jedno dete, pa još jedno dete i tako? Sociolozi, mi profesori, imamo veoma veliku odgovornost, jer mi smo ti koji hranimo duše budućim generacijama, da ih učimo rodoljublju, da ih postičemo da rađe, da im govorimo da seksualna revolucija je zlo, da nije tačno da je sve dozvoljeno, da nije tačno da čovjek može da radi šta hoće. On stvarno može da radi šta hoće, ali ne može dokle hoće. Znači, svi smo porodice, svi smo pomalo zatajili na tom zadatku. Zamislite sad svi,
kad bi svako koliko može, koliko ima talenata, evo imam talenta da predopovedam i to radim. Ova ima novac, materijalno je bogat, neka pomogne mnogodetnoj porodici. Država neka radi ovo, profesori neka edukuju, Srpska akademija neka pomogne svom narodu. Kad bi svi na tom zadatku krenuli, kad bi svako dao svoj talenat i u zido, kako ja kažem, po jednu ciglu, a ne građevinsku, nego ciglu, da vidite kakva bi bila melodija. Melodija nade, melodija opstanka, melodija budućnosti, melodija spasenja srpskog naroda. Čini li vam se da nekako sa tog zapada uspijemo da uzmemo, odnosno preuzmemo samo nekakve negativne trendove? Sigurno je da ima i jako puno pozitivnih trendova koji su karakteristični za zapad. Ali mi nekako ovdje kao da smo preuzeli samo ono što je negativno. Pa i u tom smislu rasparčavanja tradicionalne porodice, homoseksualnih parova i brakova, zatim muzike i kulture koja stiže sa zapada, koja nekako promoviše neke vrijednosti koje nisu baš poželjne u društvu i za zdravi i normalan duhovni razvoj čovjeka. Jesmo li nekako skloni da preuzmemo samo to negativno? Jes. Mnogo ste u pravu. Prosto sam se nasmijela koliko ste u pravu, koliko ste pogodili onako u srž, u esenciju. Vidite, radinost Evrope, odnos prema radu, pošten odnos, da na pošten način zaradiš taj hleb u znoju lica svog. Ja sam živjela jedno vreme u Evropi i vidjela sam šta je odnos prema radu, vidjela sam šta je preciznost i šta je tačnost i šta je poštovanje svog menadžera i šta je. Mi to ne preuzimamo, a to nas ne interesuje. A što manje radim, to mi je bolje, ja ću da se snađem, to je naša deviza. A iz Evrope otvorena su vrata, svo zlo njihovo, sva prljavština, njihovi, kako kažu, evropske vrednosti, znači ne da se primaju, ne da se to taloži, čak mi radimo na tom uvođenju tih evropskih vrednosti. Evo samo usput da vam kažem, kod nas na javnoj raspravi je takozvani srpski građanski zakonik. Prvi je bio polovinom 19. veka, pa onda jedno vreme nismo imali zakonik, sad je zakonik napisan. I taj zakonik, po naredbi Evrope, mi moramo 1. jula da usvojimo. Pazite šta taj zakonik predviđa. Prvo je predvideo da se u zemlji osnuje demografski fond, to pozdravljam, da svaka žena koja ima treće dete dobije po 20.000 platu svakog meseca do punoletstva, to je odlično. Međutim, iza te situacije i te ponude koja je odlična i koja treba da postoji mimo zakonika, znači država mora da ima takav fond za demografsku obnovu, nezavisno od zakonika, pazite šta se krije. Ako to usvojimo, moramo da usvojimo stav da je svako povika na dete, ispunjavanje dečijih hirova, povišeni ton, da je to zlostavljanje dece. A u slučaju zlostavljanja dece država ima pravo da oduzme decu roditeljima i da ih stavi u hraniteljsku porodicu. Onda nam serviraju njihovu kulturu, gej brakovi, orijentacije prema istom polu. To vam je najveće dostignuće Evrope i evropskih sloboda. Izvinite, da ne kažem neku pretešku kvalifikaciju, ali u našoj, u Svetosavskoj Srbiji, u Svetosavskoj Republici Srpskoj, gej brakovi, ja mislim da to nema veze sa našom kulturom. Ja to ne mogu da shvatim, da gledam kako iz opštine izlaze dva muškarci ili dve žene. Potpuno mi to nije jasno. Oni će odmah po sklapanju braka dobiti pravo da usvajaju decu. Oni će usvajati gej mušku decu, a ove žene žensku decu. Šta da dalje elaboriramo, kakva će ta deca biti, kakav će primjer imati u vaspitanju. Onda nam serviraju takozvano surogat materinstvo. To tek da napravite emisiju jednu, da pozovete stručnjak, da vidite šta se tu dešava i kako je to zlo i šta je to. Ja sam to videla u Americi, u Evropi, šta se dešava, to godinama tamo postoji. I još jedna strahota koja nam se servira, to je eutanazija. Znate, naši lekari čitaju Hipokratovu zakletvu da će dati svoj život za svog pacijenta, da nikada neće uraditi ništa da bi oštetili pacijente, da neće razlikovati boju kože, poli i tako dalje, da će sebe staviti na žrtvu i sad odjednom od naše dece traže da naša deca budu ubice lekari. Dakle, šta je eutanazija? Otac je bolestan i dete potpiše da on ne može da trpi muke i da mu se ubrizga ili injekcija ili isključa aparat ili već ima više dijapazona te eutanazije. Samo da vam kažem, eutanazija odraslih je prvi stepen. Drugi stepen je eutanazija dece. Da li vi verujete da u toj mnogohvaljenoj Evropi
što kaže Ava Justin, haljinske kulture, haljinska jela i kulture u toj Evropi. U Belgiji i Holandiji imam podatke da je 650 dece prošle godine umoreno od strane svojih roditelja. Dakle, tamo hladnoć i nedostatak ljubavi još je dramatičniji nego kod nas. Znači, dete ne daje Bože bolesno od leukemije ili ima Downov sindrom učeniče ili je rođeno bez ekstremiteta. Roditelj na potpis: hoću da prekrati muke mog deteta, ne mogu da ga gleda, moje dete ima bolove, ne mogu da mu pomogne. Na potpisa roditelja automatski se vrše eutanazija. 650 dece su ubili. I sad neko da mi kaže da je to, da to može da se nakalemi na naše biće, na naše patrijarhalno biće, na naše svetosavlje, na našu veru svetu pravoslavnu, koja samoubistvo i ubistvo osuđuje, jer nam je Gospod dao zapovest ne ubi. Mi nikog ne smemo da ubijemo. I ovo što ubijemo decu začetu utrobom u čedomorstvima je greh. A zamislite sad i to. Znači, ne daj Bože da se taj zakon usvoji, zakonik usvoji. Ako se bude usvojio, ja mislim da će to da bude još jedan moralni pad Srbije niži koji će nas, koji neće biti dobar, koji neće valjati. Svakako da je zabilježen i sve češći broj razvoda. Šta su prema vašem mišljenju razlozi zbog čega se toliki broj mladih bračnih parova danas razvodi? Posle prve godine braka, sad ću da vam kažem, ja sam to analizirala. Znate kako mlade devojke pristupaju braku i bračnoj zajednici? One koje potiču iz tih rasturenih bračnih zajednica, koje ne vide primjer harmonije i ljubavi jedne bračne kod svojih roditelja. One gledaju, naše mlade devojke gledaju hollywoodske filmove i one svoju predstavu o braku upravo baziraju na hollywoodskim filmovima. Aha, tu je provod, tu je život, automobili, luksuz, krevet, provod, hedonizam. I naša mlada devojka kad se ude, znate šta kaže? Ja kad se udam, ja hoću da mi muž obezbedi krov nad glavom, neću da živim sa svekrvom, bolje i da nema svekrvi, to kažu. Ja sam svekrva pa mi to smeta. Pa onda kaže da mi muž obezbedi moj račun, moju karticu da ja mogu da kupujem, da idem u shopping, hoću da idem sama na letovanje, hoću da mi obezbedi ovo, da mi obezbedi ono. Takva jedna mlada osoba koja sa tim egoizmom, čistim, hedonističkim, uđe u brak, taj brak naravno ne može da opstane. A pazite, ako jedna mlada žena kaže ja volim tog muža, ja ću voliti njegove roditelje, su oni darodavci njegovog života, pa ću ja uneti ljubav, pa ću ja voleti svekrvu, pa ću ja raditi da zaradim auto, pa ćemo mi zajedno da gradimo kuću, pa ćemo mi zajedno da podižemo decu. Pristup, znate, je potpuno suprotan, potpuno drugačiji. Recimo, reč supruga, to malo ko zna, jeste slovenskog porekla. Znate što znači? Znači, ujadmiti se, udružiti se zajedno u tegobi, u teškoći. Znači, nije brak poezije, nije brak hollywoodski film. Stvoriti porodicu, vaspitati decu, ekonomska situacija, sve skupa, to je tegobno. Ali ti kad uđeš u tu zajednicu, kad uđeš u taj jadam, ti onda ideš i uz molitvu ti naravno da ćeš sačuvati svoj brak i svoju porodicu. Ono što mene dodatno uznemirava vezano za razvode braka, to su razvodi braka u Republici Srpskoj. Verujte da vi tu prednjačite u odnosu na Srbiju. Evo, ja sam i ponela podatke da vam pročitam. Ajde, čujem. Ja bih volela da čujem da neko od vaših demografa je odgovorio na pitanje šta se to dešava. Evo, pogledajte, recimo, 2008. godine na nivou cele Srpske sklopljeno je 6401 bračna zajednica, razvedeno je 317. Ja ću sada kažem samo 317. A pazite, jedan razvod jeste drama. Ja sam starešina i čim uzmem starešinstvo, ja prvo pogledam koje mi je dete razvedeno. Jer znam da to dete će mi krenuti na stramputicu, znam da mi je to dete ranjeno, znam da mi je to dete nestabilno. Kad bi roditelji znali šta deca preživljavaju u svojoj duši, raspolućeni između ljubavi, između oca i majke, nikada se ne bi razvodili. I ova knjiga koju sam napisala, Kud ide naša omladina, verujte mi,
Na stramputici 90% su deca iz tih razdvojenih brakova. Da bi, pazite, 2013. godine bilo razvedeno 1052 bračne zajednice. To je znači 735 brakova. Znači jedne godine 317, a ove godine više 735. Prosto neverovatno. Znači 1052 bračne zajednice. Zašto mi sa demografi ne volimo razvod? Znači, nema više ljubavi, deca raspolućena između oca i majke, nema više rađanja i prestaje vaspitna funkcija porodice. To je suština. Evo pogledajte u Banja Luci, recimo. 2008. 22 bračne zajednice razvedene. 2013. 147. Pogledajte. Dakle, u neverovatnom porastu. Da. Neverovatno. 52 bračne zajednice razvedene, 107 2013. Pa onda Prijedor, razvedeno bilo 14 2008. pa 87. Trebinje, 8, pa 20. Zvornik, sa 5 razvoda na 30. Kozarska Dubica, sa 5 na 31. To su stotine, stotine procenata. To je sada zanimljivo. Da li je to nedostatak ljubavi? Verovatno je nedostatak ljubavi. Mm-hmm. Odnosno, ti kad nemaš ljubavi, ti nisi spreman na žrtvu. Znate, jer brak je žrtva. Brak nije poezija. I ti sad nisi spreman na žrtvu, nisi spreman da praviš ustupke i ti onda se pokupiš i kažeš, a ja se razvodim i idem da bi tebi bilo dobro. A to što ostavljaš krhotine za sobom, što ostavljaš ovaj pustoš i što ti dete pati, eto je sad pitanje. Znate, mnogo, mnogo mi imamo pitanja. Mnogo. Neverovatno. Evo, kada govorimo o mladima, rekli smo malo čas, to jeste vi ste rekli, roditelji danas odgajaju svoju djecu tako da im pruže sve. Teži se ka nekim visokim standardima, dakle, ne rađa se više djece. Jedan od razloga što se ne rađa više djece jeste i to što se ne može svima podjednako priuštiti, hoće da priušte nekakav maksimum i onda dolazi do problema. I često dolazi do situacije da ta djeca budu i razmažena i egoistična i tako dalje. Postoje sigurno i neke pozitivne karakteristike toga što djeca danas imaju pristup većem broju stvari, što mogu svi da se i obrazuju u odnosu na neke ranije periode, što mogu da odu i tako dalje. Ali sa druge strane imamo i ovu negativnu sliku gdje se prosto sve te mogućnosti iskoriste na nekakav negativan način i djeca vrlo često odlaze u poročno stanje. Yes. Odlaze na put stramputice i verujte mi, veliki broj njih sa te stramputice nikada se ne vrate, zato što postoje stramputice sa kojih povratka nema. Pola moje knjige Kuda ide naša omladina jesu te stramputice na koje mladi odlaze. Upravo nedostaci u vaspitanju dece vode decu na onaj tamni put, vode decu na stramputicu. Analize također govore da su na stramputici uglavnom deca iz rasruženih porodica, iz vanbračnih zajednica, deca koje prvo nisu imale dovoljno ljubavi u svojim domovima, a zatim i deca koja nisu dobili dobre temelje od svojih roditelja. No, na što se misli kada se govori o dobrim temeljima? Šta bi to mladi ljudi trebalo da znaju kako bi na tim saznanjima sagradili život dostojan čovjeka? S obzirom da je ljudski život svetinja, najviše dostojanstvo čovjekovo se i sadrži u svesti da ljudski život i jeste to, svetinja. Osobito bi na to trebalo ukazivati budućim majkama, tim darodarilicama života. Nemanjem svesti o svetinji života zapravo i počinje onaj drugi put, put propasti, put smrti na kojem se u našem vremenu izgrađuje čitava jedna kultura, kultura smrti koja svoj najstrašniji izraz dobija u abortusu. Tačno je da žena raspolaže svojim telom, bilo kojim delom tela, ali nije tačna konstatacija da je bebu u njenoj utrobi deo njenog tela. Ne, dete je živa duša, to je samosvojno biće, to je svetinja na svetinjama. I ta devojka, dakle buduća majka, mora da ima pre svega odgovornost prema tom začetom životu. Kad bismo tim znanjima nahranili naše tinejdžerke i našu omladinu i pre svega dečake koji onog momenta kada oplode devojku i kada devojka ode u drugom stanju, oni beže bez obzira, ne žele da prime odgovornost, čak i ne shvataju da
tog momenta kada kažu evo ti novac, idi na abortus, da su oni postali ubice svog sopstvenog deteta, prosto mladi ljudi ne znaju. I mi smo dužni da im to kažemo, da ih upozorimo, da im kažemo šta su stranputice, šta su pravi putevi. Sljedeća stanica na putu smrti na kojoj svakim danom čeka sve veći broj mladih ljudi jeste droga, a sa njom i narkomanija. Pokušavam da razumem mlade ljude koji svakodnevno sa tih plavih ekrana bombarduju pričama, probaj, uzmi, zar nisi probao, pa izašla je nova žvaka, pa zar nisi probao novu grickalicu, a nova šminka, pa kako to da nisi probao, probaj, uzmi sada, nemoj da kasniš. A ako sve to probamo novo, a zašto ne bismo probali novu drogu? I onako ti prvi probatori počinju na tim velikim žurkama i na tim velikim koncertima. Tada zapravo sve kreće. Zavod za bolesti zavisnosti u Beogradu upozorava da njihov najmlađi pacijent ima 13 godina, a posebno zabrinjavaju podaci koji se odnose na srednjoškolce, među kojima čak 46% učenika svakodnevno uzima marihuanu. 37,5% koristi tablete, 31,5% anketiranih probalo je ekstazi, a isti procenat konzumira kombinaciju alkohola sa tabletama. Marihuana je i dalje karta kojom se putuje u psihofizičku zavisnost. Tragovi droge pronađeni su kod svakog 20. učenika osnovne škole. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, od 2009. do 2013. godine broj onih koji su na terapiji je udvostručen. Kad bi mladim ljudima približili sliku šta je to zapravo i šta se dešava i kakvi procesi su u organizmu dešavaju i kako se to kasnije odražava na njihov život, ta priča i slika bi bila sasvim drugačija. Ne bi se mladi tako lako posegnuli za tim. U Evropi kojom svim srcem težimo smo po mnogo čemu na začelju, ali u jednom prednjačimo. Po alkoholizmu smo u samom njenom vrhu. Žalosno je saznanje da konzumacija alkohola se kod naših mladih podrazumeva, da naša mlada deca ne shvataju da je to također jedna vrsta zavisnosti i ne shvataju sve pogubnosti konzumacije alkohola. Ono što mene kao čoveka i kao majku i kao vaspitaču uznemirava, to je koliko je ta skala početka konzumacije alkohola pala, tako da imamo decu koje već u 12 godina počinju da konzumiraju alkohol. Statistika svedoči da polovina dece od 13 godina već koristi alkohol. 80% učenika 8. razreda piju pivo, 60% piju vino, 25% žestoka pića. 37% učenika 8. razreda priznaje da se već jednom opilo, dakle, prvo pijanstvo deca iskuse sa nepunih 14 godina. Pridružite se i vi Filharmoniji Nove banke. Štedi jer vrijedi. Nova banka za dobra, nova vremena. Evo samo još za kraj da se malo dotaknemo i te situacije koje ste pomenuli na početku, a to su prazna sela i u Srbiji i u Srpskoj. Jedan od razloga što su ta sela prazna je sigurno i zato što mladi ljudi, upravo opčinjeni silnim izlascima po kafićima, okrenuti toj zapadnoj kulturi i više gradovima samim tim, ne žele da budu u selima, a gdje bi možda mogli i samostalno da rade i da pronađu, dakle, samostalno zaposlenje i da budu produktivni, što često nije slučaj sa mladim ljudima, kako u Srbiji, tako i u Srpskoj. Šta da vam kažem, situacija u srpskom selu je dramatična. Evo, u Republici Srpskoj čini mi se da je Hercegovina najkritičnija po tom pitanju. Jeste, Hercegovina, a inače u Srbiji, i meni je žao što ćemo sad emisiju da završimo sa takvim strašnim podacima, ali ja sad rekla sam svedočim istinu zarad istine, ja sad ne mogu da pričam nešto što nije. Vidite, popisivači koji su išli na posljednjem popisu 2011. da popisuju sela, vraćali su se sa popisnih terena, ponako im proširene zenice, bleda, deca. To su sve mladi ljudi koji honorarno to rade. Ovi u opštini kažu, deca, šta je sa vama? Pa vi, kaže, izgledate kao da ste ugledali avet. I onda su deca svedočila, kaže, jeste, videli smo avetinski pusta srpska sela. I onda, kaže, uđu u selo, nigde žive duše, nema ni životinje žive, nigde ničega.
a oni pošto dobijaju honorar u zavisnosti od broja popisanih, imaju interesu sada da nađu nekog da popišu. Da. A mi, kaže, idemo po selu pa vičemo domaćine, domaćine, imali gde koga, nigde nikog. Pa pomislimo, možda neka baka leži, ne može da se javi. Uhvatimo za kvaku, ono šaljke škripe, kaže, ko kad gledaš filmove strave i užasa, pogvirnemo, ono paučina nam pada na glavu, u temeljima se tvorovi zapatili, iz bunada zmijarnici izlaze, a na izlazu iz selo male žute zgradice, ovako daskama zakovane, to su uglavnom bile škole, te male zgrade, dve učionice, škola, zakovane daskama, a oni dođu u opštinu i znate šta kaže, u tom i tom selu nije zabeležena pojava stanovnika. Pazite, Srbin, seljak, koji je prvo stvorio ovu državu, koji je vazda proizvodio hranu i hranio grad i koji je, što je za ovu temu najvažnije, bio izvorište humane reprodukcije. Nikad grad nije preveliko rađao. Selo je rađalo i punilo gradove. Mm-hmm. Pazite, nemamo decu, prazni nam gradovi zato što nam je selo prazno, selo ne rađa. Skupa nam je hrana. Kod nas je skuplja hrana nego u Parizu i Londonu zato što je selo prestalo da proizvodi hranu. Dakle, Srbin seljak je, pazite, pojava koje nema. Pa to je meni jedno saznanje da ja ne mogu vama da opišem koliko je to meni saznanje. Kad sam kod njegove svetosti Irineja držala predavanje u Nišu, tada je bio vladika Niški, bio je na predavanju jedan sveštenik koji je pogledao podatke da se, recimo, kod Dimitrovog grada postoji jedno selo i napisano dva čoveka u selu. Ja sad pričam, imao potpuno prazno selo. On kaže, ja nisam mogao da verujem da su dva čoveka u selu i sednem u auto i odem da nađem te ljude. Ide kroz selo, nigde nikog nema. Krovovi utonuli, drveći iz krovova, iz sa prozora. Kaže, nikad mi teže u životu nije bilo nego kad sam video to napušteno selo. I u neko doba ja nađem, kaže, dva starca, jedan 96 godina, jedan 82, poštapaju se na štapovima, deca im otišu u Niš, u Beograd, završili škole, ne dolaze, oni hoće da umru tu, da budu sahranjeni sa svojim pradedovima, hoće na svom ognjištu da umru. I kaže, otac, što je bilo ovako stvarno malo simptomatično i za nas da se pitamo, a kakve su sad karakteristike našeg mentaliteta? Kaže, znate šta sam ja ljudi video? Ta dva starca koji su jedini žitelji celog sela Prača, to je kod Dimitrovgrada, oni su posvađani, oni ne govore, oni se sude 9 godina oko međe, a ne mogu zemlju da obrađuju. Mm-hmm. I onda je ona rekao, da li će se srpska priča završiti sa dva Srbina koji su ispred ambisa, ali su posvađani i ne govore. I kad smo imali popis 2011. prvo što sam okrenula da vidim da li su živi ti starci i piše selo Prača, nula stanovnika. Znači, nema više ni njih. Procenjuje se da će do sljedećeg popisa, pazite, 1200 srpskih sela biti potpuno prazno. Oko 500.000 zemlje plodne jeste neobrađeno. A sad imamo oko 50.000 kuća, procenjuje se do popisa da će još 100.000 kuća biti zamandaljeno onim katancima, znači zatvaraju se kuće. E sada, na vaše pitanje, da li bi moglo da živi selo? Mi moramo selo da oživimo. Znači, svi ti koji budu ušli u borbu, ako daj Bog da imamo ministarstvo i da uđu u borbu protiv bele kuge, jedna od glavnih stavki mora da bude oživljavanje sela, zato što je šteta, to je greh, plodna zemlja, ona vapije da bude zasejana i da bude iskorišćena, da se naprave projekti. Ja znam zemlje koje imaju izvanredne projekte. Država ti obezbedi staklenike, obezbedi ti uslove, infrastrukturu, sve, i ti bukvalno živiš u tom selu kao da živiš u gradu. Da. A pritom proizvodiš hranu, a tu hranu ti otkupljuje država i tu rađaš decu i živiš, a blizu ti je grad, motorizovan si, možeš da dođeš do grada. Znate kako to može da se reši? Kad bi bilo ljubavi i spremnosti i brige, to bi moglo da se reši uz jednu onako pozamašnu investiciju i tekako. Dakle, srpsko selo bi moglo da oživi ako budemo radili na tom selu. Pošto smo ga napustili, okrenuli mu leđa i dan danas se tako nekako ophodimo. A, ovaj je seljački, ovaj je, imamo tako jedan odnos podrugljivi i nedopustiv. A svi smo mi sa sela, svi su naši preci sa sela, mi smo seljačka zemlja.
bili, što bi se stideli toga. To je prosto naša prošlost, znate. Znači, loše nam je stanje u selu, a moglo bi da bude bolje i da će Bog da bude bolje i da nam oživi selo i da se napuni decom. E, da vam kažem ovo, 375 škola se gasi u Srbiji. Evo, pored mog Kragujevca, Adžine livade. Nekada je ta škola imala 100 đaka. Danas zvoni zvono za jednog đaka prvaka. I ta škola će sad biti zatvorena jer je neekonomično da ta škola funkcioniše. Znači, zatvaraju nam se škole. Moja škola ekonomska u kojoj predajem imala je 9 odeljenja. Mi smo ove godine u sklopu popisne politike dobili 5 odeljenja. Pisali ministarstvima, ostaju koleginice bez posla, dajte još odeljenja. Oni kažu, kako da vam damo odeljenja, nema dece. Da. Nema dece, shvatate, nema dece. Ja sad kad uzmem u mom Kragujevcu, koji ima 200.000 stanovnika, samo da poredim dve godine, koliko se je rodilo jedne godine, 1934. i koliko se je rodilo, recimo, 2013. Znate koja je razlika? 2000, to su tri škole, to je 70 učionica, to je 70 učiteljica. Dakle, dete se nije rodilo. Prazno porodilište, prazno obdanište, prazna škola, gube učiteljice posao, gubimo mi profesori u srednjoj školi. Nema ko da stvara nacionalni dohodak. Mi o tome ne razmišljamo. Ako ne stvaramo nacionalni dohodak, penzioneri neće imati penziju. Nema ko da brani zemlju i nema ko da rađa. Znate, mi smo u velikom, velikom problemu. Samo kad bi neko hteo to da rasvetli i da prodre u suštinu, u nit, u dubinu. Evo, kao što ste rekli, jesmo za kraj iznijeli možda neke sumorne podatke, ali sam sigurna da će upravo uticati na ljude koji nas gledaju da se malo zapitaju po pitanju svih ovih stvari o kojima smo danas razgovarali. Zaista mi je bilo zadovoljstvo ugostiti vas u emisiji Pravi ugao i hvala vam još jednom što ste bili moja gošća. I ja, da završim optimistički, ja zaista duboko verujem u spas srpskog naroda. Spasit ćemo se mi, bit će ono Pašićevo, neka bude što biti ne može. Znate, nije nama prvi put da smo mi imali problem, pa smo izašli iz problema. Rešit ćemo mi, trajat ćemo mi i zauzimat ćemo zemlju i ne može nam niko ništa. Mi ćemo sami sebe da popravimo. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, bila je to magistar Biljana Spasić, demograf. Pratili ste još jedno izdanje emisije Pravi ugao. Ponovo nas gledajte za 7 dana. Ugodno večer.